Dobrodošli. Reč dajem Modi Laziću. Drugarice i drugovi, dame i gospodo, draga omladino, učesnici današnjeg programa. Čast mi je i zadovoljstvo da ispred opštinskog odbora Sudnora Smederevska Palanka pozdravim sve goste i sve prisutne na ovom skupu. Posebno želim da naglasim da mi ovu manifestaciju 7. juli, Dan ustanka Srbije, nismo do sada prekidali i ne želimo to da prekidamo. Nastavit ćemo i dalje. Dozvolite pre svega da još jednom svim borcima, njihovim potomcima i učesnicima i ovog zadnjeg rata čestitam Dan ustanka 7. juli. Takođe, sa zadovoljstvom i uvažavanjem želim da pozdravim sve predstavnike manifestacije Zlatno zrno Šumadije, ovu kosidbu što ste videli, i ja im čestitam i zahvaljujem na učešću. Dozvolite da pozdravim predstavnike Šumadijskog okruga, predstavnike grada Kragujevca, predstavnike regionalne komore, privredne komore, svih njihovih instituta i još jednom sve ove učesnike koji ovde prisustvuju. Posebno kao domaćin želim da pozdravim i da se zahvalim na učešću odnosno zameniku predsednika opštine Smederevska Palanka, predsedniku okružnog odbora i predsedniku SPS-a Petru Jeliću. Takođe pozdravljam gospodina Đurića, predsednika Skupštine opštine Smederevska Palanka, i pozivam ga da uzme reč i da vas sve skupa pozdravi. Živeli!